Ulica Kralja Petra I u Aranđelovcu upravo su počeli radovi na sanaciji atmosferskih rešetki. Problem je dugo bio izražen. Šta se tačno radi, reći će nam Goran Berisavac, rukovodilac radne jedinice niskogradnja javno-komunalnog preduzeća Bukulja u Aranđelovcu. Nalazimo se u ulici Kralja Petra broj 33, gde radimo rekonstrukciju postojeće stare kišne rešetke. Radimo iz razloga zbog toga što je ova rešetka propala već nekoliko poslednjih godina, tako da smo prinuđeni da uradimo potpuno novu konstrukciju i rešetku. Danas, zbog same prirode posla, danas ćemo izvršiti rušenje jedne polovine rešetke, jedne do bele linije na ulici. Sutra ćemo betonirati tu kišnu rešetku i onda moramo sačekati 5 dana da veže beton i cement, znači da možemo da pustimo saobraćaj tu. Posle toga prelazimo na drugu stranu ulice, tako sve skupa ćemo do idućeg petka, znači imati zatvorenu jednu kolovoznu traku u ulici Kralja Petra. Ja bih zbog toga zamolio vozače da imaju strpljenja, jer mogao je veći problem bio do sada po meni nego što će biti tih nedelju dana što bude funkcionisala samo jedna kolovozna traka. Da li ima još nekih rešetki koje treba uraditi u ovoj ili nekoj drugoj ulici? Imamo u planu još dve rešetke, poći generala Nedića, prvu i drugu ulicu levo moramo isto da rekonstruišemo rešetke. Radilo se i u prethodnom periodu, pre svega u donjem delu grada. Jeste, radili smo u ulici Tanaska Rajića desno Lominu i desno Lide Marinković. Isto smo gradili dve rešetke, koje su isto bile još u lošijem stanju nego ovo ovdje u Kralja Petra. I koliko je važno za funkcionisanje i saobraćaja i uopšte odvođenje atmosferskih voda, postojanje i ovih rešetki i svih drugih propusta? Redovno održavanje mi radimo zadnjih, kad sam ja u komunalnom preduzeću, više od 20 godina. Mi smo radili čišćenje samih kišnih rešetki, a rekonstrukciju su radile druge firme preko javnog preduzeća. To je od ove godine sve u našoj nadležnosti. Znači, mi te poslove radimo po nalogu koji dobijemo od opštine ili javnog preduzeća. Evo vidimo ovde ima i mašina, ima i ljudi, radi se. Verovatno su dotrajali, ali šta je ono što bi vam eventualno trebalo još? No, mi se trudimo s ovim što imamo da korektno odradimo posao. Ja mislim da u principu to je to, šta je tu, što se kaže, radimo. Možemo, uglavnom imamo sa čime da radimo. Ide i zima, radna jedinica niskogradnje je uključena u zimsku službu, održavanje gradskih ulica. Da li je sve spremno? Mi smo napravili plan rada zimske službe, mašine smo osposobili, epohe isto osposobljavamo, tako da u principu mi trebali da dočekamo materijala, dole imamo dovoljno. Znači i zrna i soli, tako da bi trebalo u prvom tom naletu da izdržimo, kako da kažem, grubo s tim, što opet se ograđujem, te su naše mašine sve stare mašine. Mi smo znači učinili sve što je u našoj moći, te mašine osposobimo da budu što funkcionalni. Nadam se da će izdržati, da će to sve biti u redu. A čime ćete, koje su to mašine? Imaćemo traktor ovaj koji se nalazi na nas sa nožem i epohom, imaćemo kamion, jedan FAP 1921 sa nožem i epohom. I imamo ove godine novinu što imamo dva rovokopača sa noževima, a ranije godine smo se raspolagali samo sa jednom mašinom. Znači imat ćemo 4 noža faktički na raspolaganju za čišćenje snega i 2 posipača vučena. Brdsko-planinsko područje, mnogo je snega, Bukulja je tu i konfiguracija samog grada, naselja su na uzvišicama i ulice. Treba to sve naravno i očistiti i proći po eventualnom mrazu i visokom snegu. Jeste, kao što ste rekli, imamo lepo saradnje sa javnim preduzećem za planiranje koje vrši održavanje lokalnih puteva i ostalih saobraćajnica i sve, tako da smo uvek se dopunjavali, to jest oni su nama pomagali u gradu ako neka mašina se pokvarili, ako su baš neke ekstremne snežne padavine, pa mi ne možemo fizički da odradimo sve. Kada je reč o ljudstvu, radnicima? Ljudstva imamo, znači mašiniste, radnika s te strane imamo dovoljno ljudi koliko nam treba. Evo, lepo je vreme, treba ga iskoristiti. Ostaje nam da vam poželimo srećan rad i vidimo se kad padne sneg. Hvala lepo, ja da vozačima opet preporučujem da imaju strpljenja, da nas ne grde mnogo što ovo sada radimo. Morali smo da čekamo zadnjih 10 dana, da bude 15 dana najave toplijeg vremena, da ne radimo po mrazu. Ovo su opet specifični radovi koji strašno puno odvlači vremena i novca i reguliranje saobraćaja, znači ometanje, tako da moramo da uradimo da to valja, kako da kažem, da bude dobro sve.